Piano do Mário, dobro rápido. Ja mi sam. Ja mi sam. Moje strese u bradu. Iskrašeo. I svinga da je stresiran čepak. Pa rekao sam malo prije MMA, rekao da ću mu dati 2-3 dinara da te prebije ko bitangu da te prebije na sred dvorišta, da dam dečko 2-3, a ono školski da te prebije. Umrit ću. Kaj, dečko, nema problema, ako ću dati 3 soma, kaj prebiće. Kad si počeo da laviš? Kad si počeo da laviš? Milice, vidi. Jel ođi sobi da se bune? A ti ništa? Da li onem u sobu da pevamo? Neka, čekaj, poslije. Ne. Poslije, žurče. Da mi će kaži, onda ide. Da ti ništa? Čekaj, mu stigne da ti stoji. Da? Nemajte puno. Niča, kako su me napali? Još da kažem, ova vrata na koja si ušla. Vikitić. Znači, vrata i... Šta ti prva govorišina? Magla. Šina ti ovo. U tamo nađi Markovića, pa igrajte skrivača. Jebi ga, morate sve. Ja ne više... Objasni mu sad sve nešto. Neću da mu objašnjam. E, tako ne možeš da se ponašaš. Znaš s kim možeš, s kim si navikao. Ti jasno? Zeko, Mikice, odvratno ti je ponašanje. Viš da je danas Makedoncu rođenan, počasti čovjeka. Tako ponašanje nećete, znate s kim možete. Daj tortu neku, nešto. Mikice, cijela kuća će da nas zabrzi, što ti što? Šta te znam?